Tako da naša DNK koja ima 3 milijarde 200 miliona slova u jednoj kopiji, a imamo dve kopije od oca i majke, što je kada bismo otprintali na papir otprilike 500 tomova po 500 stranica, dakle čitava jedna biblioteka u svakoj našoj ćeliji, je sasvim dovoljan dokaz da postoji argument da je Bog stvorio DNK, dakle da tamo postoji neki zapis, dakle nisu nam potrebni stihovi iz Biblije. Tako da odgovor jeste da direktno u samoj DNK ne postoji neki zapis koji bi dokazao biblijskog Boga. Jer kakav bi to bio Bog koga može čovjek da dokaže ili da